Prvo da proširam stream. Govore mi da se oženi i čorava posla okani, što ću kad je jače od mene ganjat suknje hiti tambure. Pozaju me i selo i ja. Bok. Kako smo ljudi? Otkud tebe, di si Farise? Andrijana, bok! Balkan muzika, bok! Jesi spravio cijel pa ti daju ili... Ne! Nisam još ispravio, ljudi moji. Potajno. Da, si to je dan. Potajno. Di si jadna? Pa kako si? Dobro sam, Andrijana! Živ, zdrav! Probat ćemo dok ćemo moći, ljudi. Evo ljudi, pazite, evo, jučer ako ste bili, hvala na tapkanju. Nismo ništa od GSF, tako da idemo, tako je, da, tako je Farise. Vidjet ćemo kolika će nam biti sreća, što bi se reklo. Ništa ljudi od GSF. Nemoj ići u crvene. Ne idem u crvene, ni to. Razmišljao sam ići u crvene, najiskrenije, ali ne znam kako bi stavljeno, u crne isto ne idem, nego idem... Tamo je Isidora. Ma ne jebeš to, ko je tamo, Isidora ili to. Boli me ona stvar. Nego ljudi, ići ću u, vratit ću se kod Nite, dakle idemo u žute. Tamo je šefica isto, oni su me zvali, tako da, samo moram vidjeti jel ovdje. Jo Stefano valjda, otkud ovo dobro live, jebi ga. Ne ovo, već sam zaboravio. Reci slobodno da te voli kurac. Kak je buras? Pa može. Ajde. Ne jebote, naviko na ovaj. Ovo ništa. Čekajte da imamo. Stefano, čekaj da ima je Matea možda u gradu? Nije, nažalost. Di si Lazare? Ajmo tapkat. Gdje ovo? Haha, izvinite, curec be. Dakle, nije ovo Stefano. Ništa, idemo dolje onda. Hvala na tapkanju. Baš kad ja hoću spavati lepo. Jebi ga. Nema spavanja. Di si Rocky Kroki, evo me. Mali mi Smoky. Ma, jebem ti. Dupe. Evo me. Tu sam. Gdje je ona baza ova? Njihova.
Dobrodošli ljudi, dobrodošli u StreamX. Ne znamo da koliko će biti stream. Ne onako kako smo prošla 4 streama upali. Gdje je ta baza, bog te me zveti. To je ovdje negdje. Gdje je to jebote? Gdje je to jebote? Što mi biš na Discordu odrevo da se lajna tt? Ja tam nemam permisiju. Ovaj, nemam rolu. Gdje ovaj? Je li to Stefano? Alo! E, Roki! E, odlučio sam se vratit, brate moj. Čim? Vratit, buras. Šta? Vratit, kod Nite. Šta bre vratit kod Nite? Pa za posao. Aj, samo ne znači nešto i da poslušite, samo sekunda, možda ćete se malo. Ja sam tu kod baze ove. Aj, čekam. Evo, kod žute u bazi. Aj, pričekaj me, samo zači nešto. Može, ajde. To nije biznis nikako. Jebi ga. Čekaj, možemo pitati jedno. Možemo jedno pitati nekog admina i to sve da nam šera. Ali jebi ga. Čekaj, ima ninja u gradu. Nije ninja, čekaj, gdje je divac? Nije ni divac ovdje, jebem ga usta. Šta je ovo se čuje? Šta je ovo jebote? What the fuck? Di si jamare? Dudi. Mijenjamo. Idemo, nova organizacija. Novo stara organizacija, ljudi moji. Tako da. Novo stara, ajmo tapkat. Što više. Šta ima Adriana kod tebe? Kako ste ljudi? Jeste dobro? Živi, zdravi? Preboljeni, voljeni. Bez imena. Ništa iskreno, kod tebe, evo. Skoro završio na psihijatriči. Ne seri. Na tom ramenu, dobro sam ja iskreno. Samo je malo stranje. Kad nemaš normalno palit live, nego ovako moraš potajno palit live. Čućete sve kada bude racija ušla. Čekaj. Koliko mi imamo na bankovnom? 850.000. To je zapravo vidim, jebote, ne treba ni glad. Što je ta jebiga? Otko se s jednim likom usred igrališta za normalni turnir, on mog frenda, ja od njega udirio. To je to. A što potrebno ako nije tajna? Ma, zbog ocjena. Zbog ocjena u školi. Završavam, pa zato ne bi trebao igrat. Tj. Ne bi trebao streamat. Ljet. Samo da znate, ove crvene ne mićemo, kao što znate. Tako imamo od početka. Pita je Adriana što ima kod nje, a mene ko jebe, pita se što te ne voli. Alo? Nisam ja nju vidio. To se podrazumijeva da sve pita. Di si Jozo? Ja sam trebao završit na psihijatriji prije 3 godine, od tad nisam normalan. Čekaj, možda da ja smanjim ovoga spikera. Di si Jozo? Bem te. Hvala brate na tapkanju. Ajmo tapkat.
Samo malo sranje baza jebena. Ivana kod tebe. E pa prošli put sam pitao tebe, sad pitam nju. Bog te dragi. Svatko ima pitanja, brat. Svatko ima. Svaki puta neko drugi. Tad na belo srce, necu mute setice, sorry. Kontaš. A što jebote razbija glupo staklo, ja ne kontam. Što je ovdje? What the fuck? Nisam vise, sefica jebem van. Amo tapkati, šerati. Uspavi vala za moj, zato sam bez tebe kao lud. Ja zavinut, papit ćem omana, omana. Trebaš mi poko znat koji put, ti budi tu. Hoće li on? Ostarim budu, rekao da nisam, tako da nisam. Nije, Antea šefica. Bože na svet, jebem te. Ajmo šta mi. Mrš, Roki pomoga, Adna me napada. Ko od napada? A ti si za zvijezde Granda, doslovno. Čak sam razmišljao je da se prijavim jebote. A ozbiljno. Ali sam shvatio šta ću ja tamo jebote. Ja sam više za udaranje likova u kontejnere. Kontate. Gdje je on jebote? Ja sam već mogao jebote otići natrag vamo i tamo. Gdje je on? Maja sam za ludnicu. Jel ovo je ovdje? Čekaj, moram smanjiti mi slušalice, jel te me glasno kurac. Kontate, razumite? Aha. Ajde. Ola! Roki! Ola! Pa e, zovem te za dvije minute, može. Ajde. Aj. Šta ovaj radi da mi je znat? Dajmo na, sam na Twitter kućini. James Lee, Sky Club je otvoren, pa ne mogu vjerati da je on otvoren. Godba, ništa. Burpi. Ne kontam, ali ne kontam. Evo ga. Od kada si ti u žutima? Od danas ću bit. Ne mogu više. Kako ne kontas? Majmune. Bože dragi. Šta je ti jeben ti Feniks? Šta je ti Fenikse? Šta je Fenikse, bemo sunce? Ha? Šta je ti? Jel Pero ikako nas ulazi? On je dobio bananu jebote. Banana mene. Stamali. Bubeksa nema, gospodno. Ja trebam me oteice u leudene ice u nisam vise normalan. Ja trebam otići u ljudicu, nisam više normalan. Upa, ti više odavno nisam normalan. Pelova glavna nije. Peđa, Ferikle, Roki, mehaničari. Željko, te to važa, ništa ovo. Ne smiješ voice. Sve kurčina. Ne smiješ voice. What the fuck? Ne ide mi se ne uopće u voice. Ček smo. Dobro, okej. Halo, ima li koga? Ne, nisam normalan. 3 godine, tačno nisam normalan.
Ej, jebi ga. Gledajte šta, a pasite vi autiček. Aj, napred si se. Alo, Batonga. E, Batonga, čuješ, čujem da si ti u automafiji, jel? Više danas neće biti. Dobro, aj super, eto mene, pa ćeš mi kamare dati. Ajde, čekaj, moraš otići sa mnom do baze. A evo, doći ja do baze, ajde. Aj, dođi do žutih. Do žutih? Da, hoćeš gore da se nađemo ili... Pa možemo i kod tvoje baze. Ajde, evo me, sad ću. Ajde. Gdje si kupio temic? Ništa, nisam ga kupio. Prepisao sam se. Ali da sad da me pitaš ko je prije bio vlasnik, da vjebiš, ne sjećam se. To trebaš jedno stream pogledati, ono. Tapkamo tako, tapkamo, ljudi moji. Buraz moj. Stani, molim te se, desim strani. A, moram sad, a dobro. Aj, molim te. Ne, me sad jebao, čekaj da mi je isto. Pa nemam ništa, to je to. Kriva strana, gospod policajac, desna strana. Dobra, moje poštovanje. Op, op, pogrešno sam, ja se izvinjavam. jebi ga. Molimo se, ugasite vaše vozilo i izađite iz automobila. O, može. 201 imam aktivni trafik stop u industrijskoj zoni. Može jedna patrola vam. Da li ima ti što legalno kod sebe? Ne, jebi. Legalno kod sebe, imam... Neku masku, i to ova moja na ovome. Imam jedan Nextasi. Ak je to ilegalno uopće. To ne znam. Kolega, molim vas, provjerite auto. Najebam se. Ja nisam ništa najebao, nemam ništa. Jedan Nextasi, kriš. Evo, mene je dom odmah. Jel da? Čist. Šta, idete neku rave, a? Molim? Čist. Vidi, ima gdje idete, gospodine? Idem sa prijatelj se naći. Skini masku. Idete da žurkate? Ma ne idem da žurkam, to mi još od prije ostalo kod mene. A pre se žurkalo, a sad se prestalo? Ma moralo se malo smiriti. Aha, ništa, gospodine, slobodni ste. Hvala. Pozdrav. Uđe ja. Kontaš, ja te nema, nisam zašto nam ništa uopće. Aha, evo, ja mislim da mi je auto riknuo, evo. Pusim sve i ovdje. Koliko, njima je dosadno, ja to nema ništa. Vidi, ima tvoj skin za pušku. Ne, zašto ja imam ubačen skin, pa on koristi MK2-cu. To je razlog. To što ostali imaju, to ne znači da oni koriste moj skin. Jedno kada na njihov monitor vidiš, ako koriste, onda koriste. Meni je im dosadno. Ja je dosadno nije. Kako ga baca jebim ga. Neko je pucao pa potražio igra. Aha. Otkud ja znam, evo te tek sad uš. Kako je bilo zanimljivo da sam imam pušku iz GPK-a. To je bilo jako dobro. A dobro onda bi vidjeli da... Da kak se zove... Da nemam barut. Samo da ne bi imao smisla. Ufa. A sve kako god ja ti nema ništa protiv mene, jedno za ovaj ekstazi. Je on ovo pedalira? Šta je ovo? Gdje ovo? A jebem ti ja majku, dobro. Sama, gdje si? Pa čao! Gdje si, Roki? Pričao da se mora sa ove svoje krete, da ih poubijam sve. Gdje izbati ga van, nek si zove doktor. Da li imaš ti se adrenalin? Ma imam kurac, nikad to nisam imao. Kamara ste mi digli bili, evo sunce. A ne, mi smo dobro odkaz već. Hoćeš ko žutih? Pa da, evo, zvao sam Stefani. A vraćaš se? Da, evo, ne mogu ti, dobio sam otkaz. A jebe, on miša. Ko je, je li neko od njih tu u gradu?
Ne, nazvao sam sve kojeg imam broj. Kojeg imam broj. Ali nema, nema nikoga. Teta, baš sam mislio sad tu onda da ispucam nekog. Ma jebe mi se za Kamara, nego. Ma neće tebe ispucati, ti si brojka. Šta ti? Jebote, ti mijenjaš te organizacije kao, ne znam, nija. A Buras kad su me sivi ujebali totalno. A, pa Pepros bio kod nas, ja nisam nikad promijenio organizaciju. Tamo sam dobro, mi imam underbossa 9000, plaću, pristup, sefu, sve. Ne, ja ću sad imat kurčinu, kao i uvijek. Pa jevi ga, da si ostao, bio bi sad i ti dobar. A da, Buraz, ja sam mislio da ću to, evo, a, ne znam, lagano šta ti, šta je ovo? Šta ovo je radio? Dježite ruke. Šta je bilo? Šta je ovo? Stani u zonim zogradu. Šta je ovo? Edu ga dile. Da. Pa jebate majko, ja uvijek jebate. Skrije gađa, znači je bačina, da. Šta se mi gađaš? A ovo je nenormalno, ovo je blentovac puca, jel te. A zašto, šta sam ja skriječio? Ajmo malo. Sad su me vaše kolege u industrijskoj zaustavile. Možete pitati. Najebo si. A Buraz, evo te opet tuđe mi, opet to kurčina, Buraz. Ajde, malo je zanimljivije. Restartujte mi ovaj smećarski. Otključaj auto, otključaj! Kako je budala? Ovaj vaš. Gdje si prijatelj, nisam da skuži da ste pokrenu. A? Da, ti imaš tu vajcu, imaš dva čovjeka. Da, da. Može još jedan. Ne, tad ne, ovaj će u B. Može. A jebemo ja, majku, više kurac, uvijek na jebem glavu, mi kreni dužan. 49 za 100 tih uzmi. Ja sam pun. Ode mi auto, bye bye auto. Ovo ja mislim, pljačko sad bio banku. I ti se ucrnio, ali tako? Jebe mi usta, nisi nisto radio ovom kad si vidio. Mi ste malo pripračali banku. Buraz, ja tek sad došao u grad. Ja sam došao u grad, ja ne znam što došao. Mene je sad vaše kolege zaustavili tamo u industrijskoj, zaustavio se i išao se naći s ovim prijateljem. Idio. O, bok se radi. Crni se. Martin, fana tako ima. Ja, noći. Buraz, zašto uvek ja moram najebat, Buraz? To ne krivni dužan, Buraz. A, lopet jebat. Samo je... Mislim da moram ići u pidi majke, da više ja ne jebem... Da me više ne jebu nego da ja počnem jebat majke. Ajmo, čelo, ja. Nemoj, imaš kada te. Navijem ih, na kurac. A dobro, ne znam liko ja to, stvarno jebote svaki puta kad uđem jebote. A šta su desilo ovdje? 49, fikovi je svi šta imala ova dva lica? Ne znam. Imam samo jedan ekstazi i to još od prije. Ja nemam ništa, slobodno pretjeva. I vaše kolege su me dolje u kod industrijske pregledali već. Zbog strafika, kopa, ovog stopa. A ti znači imao drugu kod tebe? Pa imao sam još od prije, kad sam bio u Sky. Vidite, ne možeš vrat sam, dođi tu. O, brate, mili, sad će 100% će me tući, 100% će me tući. Ja, evo, ja vam kažem, možete kod je. Ti izbaz kartom, dođi tu. Pa možemo barem biti susjedi ako ništa, dosta da će im biti. Dođi, dođi. Hvala.
Ljudi moji, bila drive-by pucnjava, počeli pucat po nama svima, meni skinli malo, krzali me, kolegu isto, onaj je pao, ovaj je pao. Ja ti ga leca je pao. Nisam ja plav, ja sam šaren. Ko je? Gdje je inspektor? Sti inspektor? Ne. Čeče, tamo drive-by pucnjava, počeli pucat po meni, ranili mi kolegu, i tu, i gas, i dođete vi. Malo cunu je vako te bude udaro. Boraz jebo te opet jebat. Opet ne jebali. Mislim ko će bilo tako rajpal. Možete mi samo da... Ali ovaj konj jebo te pucao i on je glup majke mi. Otkrat se ovo je. Stvarno, ja sam mislio da ću to bio našao. I tamo je neko naišao i puca iz auta po nama i mene su bili ubili i doktor je došao. Eto, ja stvarno ne znam. Pa ti sad pljačko banku, kaže da nisi. Jesi. Jesi, kakav ti ja studio, evo. Da, nema ništa. E, drag na belo srce, okej, sve pice. Buras. Buraz, ajde dobro da sam nešto radio. Buraz, ništa nisam radio. Nisam ništa radio, Buraz. Ajmo tapkat ljudi, ajmo za moju nesreću. Pa vidi, ko vam govori za steševi, upravo sam išao tamo napraviti tako... Ono kao je sad nula, to bi mišli da su tamo kupio neki ljudi, sad nisam sigurno tako sve što čuo. Zašto li baš nešto ne znači gospodineš? Ja znam ti neke možda informacije o steševima, nekim stešu ili tako nešto. Jel? Aj jebote. Nešto sam našao po 4-6-3 lokaciju, ali sad ne znam, ne bih ništa napamet. Ništa, ja vas odnos udim. Roki, gde je Mila, je Prote, Iza, gde je Ileja? A dobro, jebote, šta je, šta je? Ajde. Ajde jebem na majku. E, pozdrav. Pozdrav. Vi ste kod si imali... Ha? Koliko ste meta imali kod sebe? Meta nisam ni malo imao. Tek sam sad došao malo prije. Prije doslovno 3 minute sam došao. I rečeo mi da ste imali kod sebe droge. Imao sam samo ekstazi. Ali to nije met. Ovo sam imao. Ovo na podu. Ali kako je to ilegala? Jesam sveko. Možete ići samo ruke u krenicu za zid. Doći ruke? Da. Ja se spremam za sentija. To vas peta nisam čuo. Neko sam vam sve čuo, da ne bilo. Otkud vam gospod? Manta, možete ponoviti. Otkud vam ova droga? Prekćer kad sam bio u Sky klubu. E, drag na belo srce, jesi sve pice. E, sad sam najebo. A nemoj bura zjebate, šta provociraš? Nemoj provocirati, jelite. Ako će pisat, ako će ti odgovoriti, odgovorit će ti, jelite. Ne moraš sad da pretjerivati, jelite. Miram, da. Znam ti, na što da se radim, što... Molim. Moram da je provociram. Pušte me ovako. Vi ćete biti pušteni.
Može. Nije gledati niš kod sebe, slobodno. A stvarno ne znam, ovo sam dobio ovaj ekstazi, sam uzao kad je bilo na podu u Sky klubu. Ajde, vidimo, suđuvaj. Ajde, ajde. Šta vam će biti sudnje za ranjavanje prije? Ovo lice je slobodno, nije ništa napravljeno. Ti, aha. Ne, zašto sam to uzeo u to Sky klubu i to mi je ostalo već dva dana, tri, koliko već. Hvala, leđenje. E, moja budala. Ovaj koji me zaustavio. E moja, kurac pričam ja. Da sad moram ići po auto, jebote. E šta je napravio taj? A brat ima pušku, jebote, kod sebe. Brat ima taktika rifle, jebote. I on je smoto pucao i ubio je. Ubio je svog lika i onda je ubio doktora, jebote. Vidio ove budale, jebate. Ujebem u ja, majko. Gdje je zelane, jebate. Šta rade ovi? Bora za policajci ono pored, jebate, eto. A šta najveće, jebate, ovi idu... A već policija je aktivna, jebote. O, jebote, ne mene. Ovo išao najmjerno žile, na nikolimu. A već oni su baš svakoga pretražuju. Opet su se zeleni po gradu, jebote. Hvataju. Aha, ide na 30 minuta. A dar, nakon ništa nisam mogao napraviti. Ja da zovem sa Stefani. Gdje sam ja došao, majko draga, pa ja sam sve duže otišao nego inače. Sad ću se ubiti ako budu mi ako su mi impoundovali jebeni auto. Jebo mater, ja mislim stvarno osoba. Koji kurac. Evo mi ga jebote, to je to. Jebote, ja već mislim ko je kurac. Dobro,
sada imati oružje je vrlo sjebano. Logično. Logično. Da sam muško zvala bi se logično jebati. Logično, logično. Čima se zove zaziva. Dajmo da se još pucaju. Ošlična moto, ček prvo da se zaposlim ljudi moji, da se prvo zaposlim pa onda. A vidi, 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 opet rade ujdlo. Kad je taj zaposlim, pa putem pito na radio ćemo ići. Sada do 2 miliona. Da. Moramo ići. Jer ti je pol tjum. Ajdemo, idemo dalje, idemo dalje, idemo, jel došao. A jebem ti majku. Šta ovo jebanje, pazi ovo. Pazi koliko policaja, ha ha. Alah, maknu se ovo, hvala ti Bogu. Ček sa? Moramo ići po ovaj kurac. Ček, idemo prije toga po kurac ovaj za punjenje. Kužim šta love jebote ove. Šta love ove roze jebote. Zbog čega? Ja zna neko. Podigni ove 500 i moramo ići po onaj kurac. U kazinu, moramo u kazinu ići sljedeći otići. Video. Ajde daj mi taj 4. Kakva auta imaš? Imam 4 auta. Imaću 3 Pavleta. Pavlu sam rekao da ću mu dati auto od Žareta koji sam sebi prepisao da ne bi bio jeban zbog toga auta. Tako da. I Blantu. Ajde vas. Koje marke? Koje marke imam? Hyundai, Bugatti. Ne znam što je prima uopće. Primo i taj Mercedes.
i Mercedesa. Neću Mercedesa, zašto ima žaretove tablice. Kontaš. Da nema buraz, ostaje bi ja sam sebi te auto, ne bi uopće ni davao. A pošto je ovak imam Bugattija i... Četrnaest, 16, 20, 30, 10, falim još jedan. Ruke, jedan ti ruke. Nikako iskreno. Ladno, fauna tapkinu. Ovako prebaci. To je to 30k. Adem, hvala na share-u ima i hvala na tapkaj. Hvala ti brate. Nemoj spamat share-ove. Kad se zuzute. Kad ćeš zuzute, kad me ova... Sad ćemo ići dolje. Sad idemo dolje. Sad idemo u bazu. Sad ne znam di je Stefano, jer to mi ide na živce malo. Zelo, što li ti auto bih tu radiš, what the fuck? O, potjera, dobro. Roki ode meni živci, brate. E, jebi ga. Koliko košta taj auto? Nemam pojma, iskreno. Prepisao sam auto. Jebem ti ja majku. Aj sad probaj krenuti jebati i ispučat ću te ja. Sa šakama jebem. Ako treba. Dok imaš za otvorit jebenih milijun snapova i odgovarat na sve. Pa jebote snapove, kurac. Nabiš na kurac i snap. Ajde mi sad, hoćeš me sad zaustaviti, ajde. Sad mi jebote, dođi i zaustavi mi, buras. Malo out s profila i dopoću samo login. Jebote, isto je baza, kurac. Glupa lokacija baze, majko moja. Što ovdje je baza? O, jebote. E, Stefano! Ljudi moj, bog te dragi. Da mi neko priča da ću opet ući i odmah ovom bi saranje neko... E, boga mi ga ne bi vjerovao. Ja se moram u 6 dić. Digni se, brate moj. Thank you.
RP sam već nekom. A RP sam nekom. Balkan muzika, fan show. Napisi mu sta jedan. Koga je broj kura za to? Mesa ima sljedeće sezone, jel te? Hoće li se to kažnjavati? Ono. Ako slučaj napišeš ono rapo, pa sranja. Pozdrav. Sam čekam da ih opet bude. Opet pidi jebote, ja svugdje ti odem jebote vidim pidi. What the fuck. Ani, aj prođi, još prođi, ajde. A budem ja prošao onda, ajde. Da, baš neki kuramci, neki mi kurac danas 100%. Nešto teško ono se radi. Možda neko pljačka nešto. Pa zato. Kad ćete zaposliti? A, treba mi čeka Stefana. Treba da možda je šefica ovdje. Nije šefica ovdje. Mogu jedno otići. Ne znam gdje će otići jebote, otići kurac jebote, iskreno. Ovo sođe jebote, kreštavica. Zaposlit će me kad bude završio s ovim sranjem. Mi možemo što možemo napraviti je otići u Sky ili otići napraviti odjeću za žute. Šta od to dvoje? Ovo ima čak ovdje nekoga. Ne seri. GG. Idemo, ajde gore. Ti mi treba... O, pozdrav! Što je ovo? Ne, ništa. Imam samo oni. Kono jebote. Kudu route. Ne znam, idemo ljudi napraviti ovaj kurac. Odijelo. Odjeć idemo napraviti. Gdje ćemo sad otići od napraviti, ili što je pitanje? Jel te jure to? Ko bi me jurio? Već su me jurili. I pregledali i dva puta. To je 50 puta jebio metru.
Pa ja ne mogu vjerati, ja zadnji se točno stop. E da ga jebiš. Ček. Čelaj. Idemo, idemo napraviti ovaj kurac. Ne. Ne, nam pare jebot. O bože me sveti kurac lijepi. Damo tapkati, damo tapkati. Kako je bo dobro jebote kad jebeš ljude. Ako tu znaju krasti, ali dobro, ne ves. Ok, ovo je bilo nama za GSF. Sad ćemo mi to ovako. Da ga jebeš. Ovo. What the fuck, bok te dragi. Čeka to, dodaci. Hoće. Maska, di maska, di maska. Maska. Okej, ovo ćemo staviti. Чеки, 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 чеки. Что я сам не ставил? Ништа, курчину. Тако је, туци ово. Продолжение следует...
Ček, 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 ček. Fuck. What the fuck, kurac. Okay. Jebem ti majku. Gdje da ga jebeš? Ovako ljudi, a? Sad mogu neku majicu. Ali to nije to, jebe mater. Ljudi, šta kažeš na ovo? Ha? Pazite ljudi, a? Šta mislite na ovo isto? Kao jedan not. Ovako, promijem patike. Zlobo sam sjetio. Čekaj, ima neka... Mrš. Izice. Ovako crno. Ovako. Jel može ovako? Hm? Uša mi pola jebe mater. Hm? Šta mislite? Ovo ćemo. Ovo je dobro, ovo je dobro. Ovo ćemo sačuvati, Vagos 2. E sada prije nego što da ne bi najebali zbog toga, mi moramo... Jebem majku, kurac, viš, to je to, i skinu, kurac. Evo ako ću, to je to. Nevjerojatno nisu me ukrali jebot. Kako izgleda kad si bijel? Užas. Zovem ko krastavac. Zovem ko krastavac, majke.
Oj, jebe. Bolje, ostani crn. Pa normalno ostaću crn, ti ću bijel, jebote, koji kurac. Šta će ove, jebote? Ovo me isto dosadno kao i meni. Jebem majku. Jebenica, ptica, svica. Ja mislim da će me ovaj puta kastrirat auto, evo te, treći puta prolazim ovdje. Nauci vozit, hahahaha. Ma dobro, lagano. Gde pumpa jebe, to je gore. Jebem kurac. Koliko dolara to je bot. Jeeem. A dobro. To je bot, nisam to htio. 47 dolara. Kada nam podala svima otkaze, jebote. Ne sam im skužio, dobro, isto ima otkaz jer je zapio za pošten da jebeš. Baca ovaj auto dosta jebeno, jebački. Hoće li ovaj doći, jebote majko. Evo nemojte se drugi, vidite kako on zaušao. Sad je samo nije, what the fuck. Majica. Sad je samo, what the fuck. Okej. Dobro, dobro, dobro. Leto je. Gde mi je Kalimero, tata? Evo ti ga. Evo ti ga, ovo ko, ovo je Monika, jel da? A ja nemam pojma gdje je ovaj vik majke mi. Eno mi mame.
Možda se sranje kod ove jer uvijek moraš izbjegavati ovo jebato idio. Kužiš, ovo moraš izbjegavati ovaj dio, cijeli taj pravac, ako nemaš nešto, ako imaš nešto ilegalno. Jebo ne dam li bikusta meni napadne. Pa je bio. Hvala Bogu, pa sve može prolaziti. Ali rendo. Koji kurac je meni u glavi? A ti je brat Stefan, jebote Stefano. Zaključujem mi se da izvadim mobitel. Jebem majku. Čekaj, crni su sada gore, jebate. Dobre, ja nemam pojma nikakve veze sa tim. Wonder League Nesto. Evo braća pljačka. Gdje je Wonder League Nesto? Monti je kod Čuzana, jelite. Odjedno. Gdje je Stefano, to mi nikako ne ide u glavu. A u meni se sere bulas. Udao. Ko je to jebote, bas? O, jel tu? Evo ga, brat. Dobro, dale. Čekaj, dinjem auto. Oh, fuck. Čekajte ljudi. Moram ići srat. Samo dobre vesti, ja to me zanima.
Jebati boss. Jebate. Skoro se izasra. Skoro se posra, ljudi, do grla. Skoro se usra, majko draga. Ajde se, čitaj pobogu. Na zvetu. Di si Nebojša? Au, jebate pas. Gdje ste? E, čekaj. Čekaj, je se isra. Buraz, posrao sam se ko... Nisam se izasrao, Buraz. Nisam se izasrao. A skoro, Buraz. Znaš koliko sam ga držao, jebote. Uf. Gdje, ovdje dalje ovaj lik. Nije tu. Kako sam skoro sam se usrao, majke ti. Podiži varanga. Skoro sam se usrao, majko draga. Ovo je gotovo jebote, kurac. GG. Ajde! Mršu kurac, jebem ti Stefanova. Gdje si Faraonka, jebem sunce? Faraonka, odjebali su me GSF-ovci. Što ima, evo ništa. Idem se zaposliti, vraćam se kod Nite. Odakle je sve počelo za mene. Na Revoli. Sada ste odjebali? Da. Odjebali. Pitao sam gazdu, gazda rekao prepuni smo. Da jebo moj koji svijetu. Kontaš. A jebi ga onda, jebi ga šta mi tu je. Sad trebam čeka Stefana jebota, a taj čovjek pita je gospod di je. Čekaj, ja sam možda obazak negdje. Jo jebote pas. Lovi uopće, taj lik. Lakše. Stefanio, mesto zvezdica, osulti... Jesu ti Max? Mhm. Šta ima? Gdje je Skrag? Evo ništa. Ti ne bi Filip. Ha? Ne bi Filip. Ne, Rocky.
Roki, ja ne, ja bi ga miješao. Ja bi ga. Čekam Stefana da me zaposli, ja te ne želi me jebo zaposliti. Moram ga čekati na pola sata. U stvari, 3 sata. Ništa GSP, a? No, ništa. Dobro, sa pameti. Malo pameti sam se buraz, jebio. Šta je tu je? Idem tamo, jebote, di me znaju i... Pametno, iskreno. Samo pitan di je on, jebote, zovem ga. Neće mi se javiti, nešto radi. Što je ovo? What the fuck? Kalmero, prođe na motor. Ba mi to nije izgledalo kao motor. Al' dobro. Šta ima kod tebe, jebote, šta ti sam mi tiraš? Kako nos? Kaj, tani pa, kaj zbaraju sam kako no? Resist. Ako to misliš. Ovo. Tata, mi sa motorom. What the fuck? Ne da mi se budem imat muziku. Je to oči jaba, kako se zove, zaboravio sam, boga. Resist, R-S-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 R-S
primiti kalimero. Šta primiti? Dobro, šta ću kod... Šta ću kod štiklej? A jebem te usta, ajde te me za 2 minute. Ajde! Ćao! Ćao! Evo ga. Prijatelju, šta mi tu ti sjediš sam? Pa kume. Rekao sam ti da je on. A kumaro. Brzo ga nema jebote. What the fuck. Ovo ga mi nema jebote. Ovo ga nema jebote majku. Ovo, pitaj gospod kad je ušao zadnji puta. I ovo isto kaže za pitanje kad je zadnji puta ušao. Ej, dobro, dobro, ušao. Nije ni ovo ušlo. Ma tata, mi luđak, isprobam ma neke skokove sa motorom. Čerem je love na slobodi. Ajde, javi se. A, da ga jebeš. Da ga jebeš. Jeste jebali? Jebali smo. Zgličio mi se mobitel, nisam mogu se javiti. Di si mi? Evo, prodajem metnu industrijsku. Ajde, pazi se, ima puno i govano. Šta? Ima ih puno. Ma, ne dira meni.
Ajde, ajde, ajde. Sretno. Gdje si ti? Evo me kod glavne. Ajde, sam prodaj. Jo, majko, drago, šta je ovo? What the fuck is that? Vidi ovo. Nema lojke nikakve. A nema niko. Ne znam šta sam ušao jebote na server. Na kontom. Jebote. Jefta. Žile. King. Tu jebem ti ja majku. Ono mi je 10% bio. Je zove živ? Je živ, je živ. To je to. Boraz jebote. A da gebeš, ne znam di da idem, iskreno. Otkud znam di da idem, jebot. Ojebem u sunce, šta me tučite, nisam ni došao, već me tučite. Napisem Kalimeru, na streamu desi, tata on meni kaze, evo me sine upem. Ha, dobro. Zego, ko je to? Jebi ga. Njega shotkaz dobio. Iz organizacije valjda. A ja nisam mogao da dobijem otkaz pošto nisam ni zapošten. Halo? E, jebi ga. To je Ciciba napisao. E, evo, što me zoveš privatnog broja? Ega. A, okej. Šta je bilo? Ha? Ko je? Ko je? Da ga jebeš poras. Jebe majko. Vidi ovo. U sr. Ja mogu ja probat ovaj auto? O jebem. Šta moj mali glavanja gazi? Češ ja mali. Mogu ja probat ovaj, ja mogu prijavit ću ovo. Alo. Molim. Mulaši se žali i vi na mene. Ha? E, prijatelj, mogu ga provat malo. Mulaki se žalivi na mene. U dobar auto, ja. E, sam rekao da mu je ružan BMW jer ga zovem patulja. A ja njega mrzim. Pa kad jesme tu? Retardu! Retardu!
Takav je vrčan mrtva od njegoša. Ništa još, ma ništa, buros. Da gledaš. Mrš. Ovaj patuljak. Ko je taj patuljak, da? Krešer. Ja sam Krešera doman, ja sam Brazila. Pa da ga jebeš, šta da radim, pičku maternu. Jebem. Tvoja je fora bila ništa niko. Di Maradonica, di si Maradonica? Hvala brate, na Maradonica na tapkim brate moj. Jesi mi dobar? Opasno si ga danas bacio. Jebem moj. Jebem mi dakle dobro. Čekaj! Brate moj, Maradonica, osime, hvala ti puno, brate moj. Za kikirike, buraz. Doslovno za kikirike, evo te. Hvala ti puno, brate moj. Kako si, ne dobar? Koliko si ga bacio na kraju? 12 sati? Da iz kralja. Evo me, nema nigdje. Vraćam se kod Nite. Žile, no hands. Šta je ovo? What the fuck? Evo me, brate moji. Koliko si bacio Streamex? Više od 11... jebem majku. Na kraju ja ne znam. Ko zna, ja sam buraz. Šta da pitam? Šta radi brate? Brate već drugi puta... Ne kontam, ali dobro. Boraz, ako ja danas budem dobio taj posao, pohvalit ću sam sebi, majke mi. Jebote, toliko teško, majke mi. Doći, dat posao i to jebote, da ga jebeš.
Jebote pas. Jebote wow wow. Ne. Ona je čauta majke. Jako puno jako. Nije ovdje, to je to. Pa ti je jebote. Kako mu ono skotka na baci? On je Čandor neki. Neko tu, ti to sjediš majke. Simiramo za šanku. Aj stvrcem da te bacim. Danilo je Andrija Stojić. Jo koji je baš. Alo. Ajde, Louis Gucci Fendi Prada. Ćao. Kako Gustina vare drugo. Alo, ma šta radiš ti tu? Šta si ješ? Jel bi kupio auto možda? Ne. Jel bi neko možda kupio auto? Oće Roksija nema. E, Roksi, kaš mi spis Audija? Nikad. Daj, ne mogu. E! Dođi malo. Aha, ti mene trebaš. E, jesi mi ti neki dan auto uzeti? Auto? Da. Buraz, ja prije neki dan, pa nisam nikome, nisam ni bio u gradu. Jel neko mi je ovdje, ja sam onaj što se opali kod vas, znaš? Aha, ti si onaj koji si bio sa mnom i Andrijom. Da. Jel neko mi je neki dan uzao auto, brate, izjebali ste me, znači ne znam ko je. Na, mene nije bilo, ja nisam ni uzimao nikome auto ovih dana. Daj mi svoj broj. Ha? Daj mi broj. Da, pa mislim ja ti više nisam ni zapušen tamo, zato nisam mogao ni vratit. E, a čekaj, reci mi ovaj, sad ako ja ne nađem neki auto. Služi. Če šta ako? Nađem neki auto. Da, nađeš neki auto. I dovezem ga tebi. A nemaš me dovesti kad ja više ne radim. A reci mi, sad ko radi to, dovezemo Bugatija i šta sad? Ne znam ko radi, mislim možeš jedno onaj ko radi, možeš tražiti zamjenu. Pitat ga za zamjenu. Jesi ti Roki? Ja sam Roki, da. Znaš ko je? A? Molim te, ponovno, reci. Znaš sad. Pavle. Što znaš ti debilu je? Ko je, aj reci. Medo. Ko? Medo, Ropos. Baš para. Jebi ga na, ček imam zapračak sam. Deska je. Imam ti ovoliko. Au. A brate, meni treba iste pare, šta ti je? Ma zajebam te, frajer, oš put. Neću, hvala, imamo auto. Op. Ljub. Neću, hvala. Neću, hvala. Ajde dođi, idemo se zabavljati. Ozbiljno? Da.
Lažiš me. Pa to je Bakije, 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 jel? Da, da, pa Bakije, Bakije su ovdje zove, ne znam sad je... Da, da, Bakije, Bakije, to je taj. Kad je prešao kod nas? Pa vada danas. A jebut. Mislim da je s Haritomom pričao. A jebute, nisam znao. Jeste... Dio je Stefano, jel na radiju? Mene pitaš? Mhm. Što mene pitaš? Pitam tebe, Max. Ajde. Evo, sad ću ti ja zovem Stefano. Sporije, Roxy igra sporije. Eee, matri! Gdje si? Bubek Skatonski. Ba evo, u Skyu Blame čekat onaj, kak se, Rocky, kak se bi zove? Rocky, jebo mu Rocky. Da mu uvali Kroki. Ajde nam vrati u Sky ako ćeš. Ajde. Gdje je matri? U industrijskoj, prodaj met. E, ko je Blame to, bože, mogu mi to i reći. Hm? Mogu mi to i reći, a te ja njega čekam. Pa ne možete reći to, to je provjerava informacija, to samo ja prenosim. A što mene pitaš gdje je Stefano? Kak ja vezima s Stefanom? Pa zašto me treba zapost? Pa dobro, ali kak ja vezima s Stefanom? A bio si tu kad je, pri koji dan? Ej, Ivo! Ej, kako ste? Gdje si Ivo? Evo, živi zdravi. Šta ima? Ali tu neki bodyguard sad novi. Ispest Ivo... Dva dečka za PD. Opa, ti? Da. Jebot. Pa gdje si ti više, šta ti radiš? 4 sata ispitivo. Uuu, pa ti si njih držao taocima. Učenicima. I žila nas zaustavi s auto. Da ste vi pili onaj naranđasti Bugatti? I pita i njega šta je Ivo Sanader u policiji. Kaže 4 sata nas već ispituje. I on reka da je Ivo Sanader lud i da nisam u policiji. I onda su skužili. Da su izgubili 4 sata, a? Ja. Da. Ma jebem ga usta, bože mi sveti, ko da... Ko da ću mu, ko da ću ga odat, boh ti radi ova. Bože budale, majke mi. Kome, kome ova muzika pusta sad? Jebate, žene, žene. Žene, žene. Ja, majko, draga. Ne pitaj me ništa. What the fuck? Ba jebote, ja već mislim da ovaj odletio tri ljepe. Ne, ovo je auto. Bizi kume. Rocky. Di si bat? Di si bre, Rocky bre. Uuuu. Di si bre? Jebem te. Otkud ti tu... Čekaj, če ti pričam. Di si bre? Otkud ti u bijelcima? Ba, jebi ga, došao. Jebem te. Šta ima? Ništa, zjebam se, vozim šolju. Jebem te, ludak. Pa gdje si ti u otlopu? Najburaz. Dobili smo svi otkaz. Neka budala zaposlio petoricu, šestorice likova. I evo ga. A to sam ja bio. A? A to smo vi bili. Evo, GG, najvez. Prodali 6 sati, ne mislim. Evo, mislim ono, jednak sam ja planirao otići, tako da jebi ga. Što odiš? A? Ne si djeci? A Boras, nema ništa da se radi. Kako nema druže kraja škole? Boras, lako to da kraja škole, evo te, trebaš se voziti ti cijeli dan. Kada pa, pola ljudi je na... Pa, nema ništa bolje nego to, nego ja ne bi ni izlazio. Što saš mi? E, ludo velika, majko drago. E, ludo velika, majko drago. Na zamana nama, den sa bakan.
Vlada je sada u bijelima. Bože ludici. Bože ludosti. Sad će ono vizno gore. Koliko ovih ima jebote. Jebem ti ja majku. Moguće da nemam nikoga. E moj ti. Propada jebate, di god ja idem nema nikoga. Di god idem, jel drkaš? Normalno. I sad sam srao isto. Tako da jedno i drugo odlično. Ide u kombinaciji. Koliko možeš, šta vam koliko mogu? A jebot. Nema bubek sa serveru, nije bubek na serveru. Buras dosadno jebote, ne znam šta raditi iskreno. Daj buras da nešto radim, jebote kurac više. Naj, još majke, već sam odustao. Već sam odustao svega. Ninja, neko nam svima podijeli otkaze. Kada mi veza... Šta radiš ti, buras? Šta tu došao meni nešto... Jebote, neće lik da me zapusti, ali ono nema šanse, jebote. Da ga jebeš kurac više, majke mi.
Hoće li više jebati da ja Stefano jebem ti. Pošao kurac. Dobro ima ovaj kurac boost. Može ovaj potegnuti. Evo budale. Neću, ne, stvarno ne mogu jebati, stvarno ne mogu. Borac kod je problem jebati zaposliti me ono na 3 sekunde jebati. Ne, ne, odustajem više jebati, kurac i posao, ne treba posao, zajebio. Jebati i posao, kurac, kod da tražiš jebati. Kako da tražiš dozvu za građevinu, jebate, ne posao, jeben. Mislim, totalno se zajebi. Sve neko da kurac više jebate. Kurac i posao, kod da tražim, kod da tražim dozvu za građevinu, ne jebem posao. Video. Dođe on, jebem ti mater, ja. Uši ženska glava, kurac. Kurac, no, kurac kad ima ovdje nula ljudi, jebeš ti to. Kurac. Ništa jebeo ti, kurac. Ma jebote, kurac. Jebala te u kurac i Duška i Kurčka. Jeste vi gospodine mehaničar? A jebi ga, nisam. Ujebem mu.
E, pa ja isto čekam. Jebote, pa smatra više kurac ima. Da, jel ima neka igrica? E, ima ovo. Idemo ovo. Kako radi ovo? Kako radi ovo? Evo, tako radi. Alo? Ki? E, tu sam, popravljam auto, ako ikad ovi dođu. Alo, kućo? Ej! Alo? Alo, babora. Alo? Ja. Čekaj, pričam na telefon. Ah, to boze. Ej! Ajde, dođi do baze. Da, čekaj da popravim auto. Ajde. Ajaj. Koliko je prodao ognicu više? Ha? Ne bi ga prodao. Rok. Ko, ali ovako koliko vredi? Ovako? Jebo, to 600.000. Ej, jebi ga. Ja imam i tri, jel? Nije znam da. E, ne ispao ti vam se čekati, a on nikako je. Viš da i neće doći još jedno 100 godina. A jebem ti, otvori se, kurac. Jesi još u automaf? Nisam u automaf. Jel igraš na kubare? Ne igram na kubi. Ne igram ni ne planiram. Ulazim jedno, možda uđem onako ako mi se da jebati to vrat. Pa jebem ti, kurac. Tako znam sa gore, ja mislim da sam to... Evo me ispred. Evo me! Šta ima, kako je prošla prodaja? Šta? Kako je prošla prodaja? Dobro. Je dobro? Pazi, on... Dobro. Ja ti je rekao Andrija da je završio Muri? Ne. Brat nas... Brato pucao jednog lika i... Nismo se pomaknuli, policija došla i to ti to. Idemo. Ovamo. Aha. Mislim, udajem... Poću prati, mislim, udajem nekad u starim. Ja nisam u Glory igrat, uopće. Ja u Glory nisam, na Glory nisam igrao, samo sam ušao na 5 minute i to ti to. Evo ga opet Evel. To. Šta si radi kod tebe? Pa nema ništa, čekam. Auto mehaničara nema nigdje u gradu. To ti je danas novost. A ne zubiti, bio je neki dem server, pa dok se otvorio tako nešto. A znam, buraz, ali ono jelate da ni jedan toke, ono, ja nikad ne tram toliko jelate. Prvi jedan put od koliko? Mjesec dana. Alo? Di si Veljko? Imam koliko ti dam. Tako je. Čekaj, di mi onaj.
ne, zubiti bio je neki... Čekaj da odem malo govno popraviti majke mi žicera, ne znaš kako. Biti bio neki demo server tek se otvori tako nešto, mu nam pojma vrati. Pa nam tapkanje. Ah, ujebate. Evo ga ljudi, vratili smo se u Evil. ORG. Šupama. Jebote, kurac. Trebam li ruče sam da kupim. Koliko godina imaš? 19. Prestar sam. Ozbiljno. Šedi provokaj. Jebem ti, opet ih nema, koji kurac. Čekaj, možda imam... Ne. Čekaj, možda imam u garaži, jer je jedan repair. Daj Bože. Više sam sresta meta dao nam. E, kome, možeš samo pomakati. Pačka, ja sam se odmak. Evo, odču. To kažu manem za godine, haha. No zaposlao sam, zaposlao me. Zar nisam imao jedan repair? Kako nisam imao repair, jedan? Barem jedan. Zaposlao me, ups. A jebot, život. A jeboga život, kao što kažeš. Jebote, lik ko da ima 3 godine. To je Hasbro Asmara. Dabim ga na kurac, ja jebem ti.
slijepo. Komotno. Daj da ima nekoj mehaničarskoj želim popraviti jebeni mrtvi auto. Plavi vozi jebem li ti. Bože dragi što smara lik jebote. Šinter. Ajde jebote da dođe neko ili radi iko. Jebom ti pas matališ. What the fuck? Hoće li doći danas ovaj mehaničar, ja ne kontam. Sad sam opet newbie. GG. Aj sad da vidim koliko oni to idu na motel i to sve. Kao što su rekli. Neko dođe da popravi jebeni mrtvi kolazni auto. Očeli. Neko doći. Popraviti jebeni mrtvazni auto. Kurac više jebem. Šta moraš si napraviti? Ima opće mehaničara u gradu. Ima kurac do sad bilo. Jel radi, jel ima mehaničara? Izađi iz kadra, izađi, jel viš da me slika? Dobro, ide u kurac, jebem ti. Jebem ti sliku. Jebala te slika, kurac. Uš, koma. Jebala te slika.
Ofi koli. Evo šove, ovo ti je ovo mečko. To je auto. Ali ima žarete ove tablice što mi je problem. Ima li neko repair? Jedan. Jebi ga, ne, ne. Gdje ti auto? A? Gdje ti auto? Ma evo, sad ću ga izvodit. Ne treba, ne treba, ne treba. Boš, okej. Hvala, hvala. What the fuck na kontom. Kako sad ima 100? Ajde u Sky, ajde vidimo šta ima u Sky. Skoro sam ja ovog pogazio. Kako sam krenuo, sve ću pogaziti. Znači šta ima u Sky, brate moj? Šta ima u Sky? Logično, ja ću sve polobiti, evo te, evo tako. Jebem ti. Uuu, nisam Skyline, to je lijepo. U, kako lijep nisam Skyline. Ovo su bijeli 100%. Pa znaš ti koliko si nam dostajala. Očeva, znači, srce mi je bilo prazno prije nego sam te vidio. Šta ima čeva, prezoga? Ej, šta ima? A sad je puno. Šta ima kod tebe? Evo malo nešto kod tamo. Ništa, vala, dosadno, par prilinarko ga poznato. Ništa, lično, Niki. Niki, ajmo s tim. Znači, ajmo. Au jebote, ovo su, jo bož dragi. A majko bježi odavde, bježi odavde. Tu je ovaj mali Evil Flounderovac. Da gla, bozi, ali dobro. Da ga jebaš, da bi ga nakurac. Ne mogu njega, čim njega čujem, ne mogu jednostavno. Nema bolest. Idemo mi, idemo se presvuć. Sad smo žuti. Evo da moramo se tako sad obuć. Ono što smo napravili. Čekaj, ovo... Ili ovo... Hoš prijevoz? Ne treba. Dobro. Ne treba. Da Bog da umro, evo te podno. Da bar da te Bog, ja te... Jebote, njih što su bezobrazni, jebote. Reci ne tre, ne hvala. Hvala na ponučenju, jebote. Malo kulturnost, jebamo tamo. Ljudi, ja ne kužem šta su ljudi nekulturni.
Šta moraš bezobrazno, dobro umro si jebote, šta onda? Kako su glupi ljudi, bohuće mi dragi. Kakaka, da ubit se s nekog kak si krenuo. No daj da bolje da ga ubim. Da bar da to ubim neka. Imalo bi smisla. Ja nisam ni radio jebote, ja ništa ne znam. Kako glupo da te nam pomo di da odem, da uđem. Koji smo radio? 4 sata. Dobro. Stavljate. Te... Ključe li? Logično ključe. Mehaničarski ključ. Može ovo. Ovo može čak. Kako mi lik pazi ovo. Jebote, pas kurac više. Mene baš zanima koliko je to istina što kažu da će da ćemo ići na motele. To mene sad toliko zanima da to nevjerojatno. Jer se mene puca buraz, ne da mi se prodavati samo. Sad da vidim. Dakle, do sljedećeg puta, ako u sljedeća dva puta, do tri, nećemo sljedeći pucat, ja nema šans da budem, ja ću odmah izaći. Baš za ono da vidimo, on je istina ono što tvrde. Kako si stavio crosshair? Imaš na mom Discordu, brate moji, na mom Discordu. Na mom Discordu, brate moji, imaš. Jedna me nije imala, nadra me nu. Tu je ona. Ona sam nisam ti razijela, opijala, obivala. Tamo sam bez tebe kao lud, zaginut. Čekam da si ništa opisano, jedan mater. Amo tako vidi. Evo, hvala na... Hvala što si došao. Ušao na Discord. Kako da je ušao. Hvala. Co? Na seri. La la. La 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 la. Čekaj. Ali dobro lik je, evo te pazi. Ja sam ušao, haha. Hvala ti, brate moj. Ništa, Stefanio, sredi, riješi mi 500 potiona sad. I... Evo Joleta. Koliko? Dva... E, bijem ti sunce. I daj jedno 20 pušaka, vrat. I ovo sad od crosshair, za početak, pa što ti još... Da, to je to. To ti, to ti izađe 2,5 miliona, jel tako? Nisi mi ne trebao slat pare, vrat. Čekaj, čutite, jebo vas. 3, 3, 1, 9, jel tako?
Yeah. Evo kuću. Možeš samo to strpat u neki auto. Šta što? Za 20 minuta da mi sređiš to. Da. Može brate, nije frka. Ajde. Ajde, daj mi onda sam neki motor pa... Koliko smeta kada da te spremim? Opo, nemam pojma brate, daj nešto od srca. Zapravo daj mi za metke, daj mi koliko ti je meta. Aj čuti, joj, samo malo da ugasim se, krvi ću im se napit. Inače, će 5 dolara za 3 od tebe. E, tu sam. Koliko? 3 dolara meta. 3, to ti je, daj šta znam, 100.000 metka. O bože, daj nešto, ne da mi da se cimam. Daj mi... Hoćeš, eto, od trca 15.000 gratis i to je to. Jebote, idete na moto. Okej, pa ću ja častit, pa ću ja častit. To časti kuća, eto. Može, pa ću ja častit jointima, ajde. Da ću prvi ću to moći. Može, ajde, onda, daj mi samo neki motorčić, nešto pa. A 15.000 metaka imaš dosta za moto, tako da na... To. Ajde, pa onda ću, kako se zove, zivni me onda, može. Ajde, brate, ljubi te, brat, čao. E, Ruki, treba nešto? A, ne treba ništa. Vrata, kumi! Yo! Vrata mi otvori! Ajde! Ček sam, malo. Samo. Ok, sad će neki ljudi dolazit, tako da treba ću nasamo da budem s nekim ljudima, znaš? Ajde. Da znaš. Nasamo s ljudima, bog dragi. Ali jebeno lik mi izgleda, jel da ljudi? Kako izgleda lik? Ujebem u sunce. Bravo, prošao sam skroz kroz brata. Kroz brata sam prošao, dakle... Nema gore da jebate. Iskreno. Dobar je. Dobar lik izgleda. Vidio. Hands 2, šta je ovo? Ovako. Dobro za slikicu. Ej, jebem u pas. Nećemo dugo još igrati, ljudi moji. Samo da uđemo neku, samo da smo ušli u ovu organizaciju i... za pozadnji puta kog ima u ovome kurcu. Ja se nadam da ćemo sljedeći puta ići na motel. Zašto? Zato što... Jer ako ne idemo, ništa neće biti.
jasno su rekli da, da sada idu na motele, tako da ako neće ići, to je to. Tišina. Tišina. Kako je rekao, kako te zove Burpi? Hello Burpi, Burpi! Pika je, što ti? E, avi su! Ili je ovo Fika? E, to ovo, Roxy. Jel pjeva minimal ovo? Vidi mene tu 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 tu. Uj, ovaj samuraj, druže, šta je ovo? Ima šalinu preko sebe. Konnichiwa. To ti je ovaj, kak se zove? Roki, uvali mu duboki. Ok, ja, to ja, snirimo. Ja ti uvalim kroki. To, to snirimo, ok. Ja ti uvalim kroki. Ubi me. Ili pucaj, ubi me. Roki, kad ćemo ja i ti na gandoma malo, a? Ma nešto je sranje meni. Čega? To je meni sranje. Roksi, kako vrckaš? Je, taj moj fikica. Gdje si fika? Kako vrcka, Roksi. Tako uvali iskusno. Ti kito. A mene nećeš da povališ, fiko, a? E ti, vrate, ti, vrate. Gledaj kako vrcka. Uf, možda znam malo drugačke Roksi, jebi ga. A vidi fik, uf, ovo treba slika, stari moje. Baš ste ono, ko u filmu. Da, da, on kao ono, naš oni filmovi tipa Pablo Escobar, znaš ono. Ajmo, igrajte. Igrajte, deco, fikino kolo. Ne di malo da me nazvam na vede, kume. Gdje si, ole? Gdje si, kume, jev? Čekaj, ljudi, najći. Ako ne budete išli, napusti. Napusti. Ako ne budete išli, napusti. Pa jasno su rekli, buraz moj. Jasno su rekli, čekaj, sad, tu su rekli. Čekaj. Sad ću ti jasno, sad ću ti reći di je to, kada je to bilo piće? Bliž babe. Bliž babe. Kuči. Sam ja put išao, nisam niša jebio to. Ovo sam četao live, ovo ne, to je ovo ja mislim, to je ovo. KAKO SAM! Jebe mater, ja sam sebe uprašao. Čekaj. I, oh, oh. Čekaj. Zatim imam... Ah, Henderson. Jo, šta sad? Naravno i dalje da radim et. Logično, to je normalno. Ne da ne puški. Ha? Imam dvije puške ako trebaju sad. Ja imam dvije karte u prije. Ovo je večer kako budem mi trebalo. Gledaj ako izvuš. Pa šta se radi? Marta, ti jedi kuću. E, nemoj, de, nemoj. Tako je svoj, stavljeno na sam Marta. E, sad na ruke ideš, da se prvijeti. O! Eto, ubi. Ubi, šef. Šef, pa di mene. Imaš self. Treba neku hrane. Te. Svoj je. Lagano, lagano s time. Pošto neki neke. Sestra, šta? Po treći put, ajmo. Jebe, jebe, jebe. Tako izgleda se prođe kod nas. Da. Čak, sam me zanimljati. Ajde, malo rokaj. Da poludim. A i naši se rokaju. Evo ga. Da. Alo, čuro. Ovo je. Gde izgledi nož? Kuš, to je rekao, oboje su rekli da se rokaju. I naši se rokaju. Sada je pitanje koliko je to istina da se rokaju. Mislim, nebitno je koliki su pucači, to sve nebitno. Samo da bura zide mi jebote. Prost dosadno jebote. S čim sam došao u pičku mater. Bosa. Sad je pitanje koliko to istina jebote, šta kažu. Ja, ako onda ne budemo išli buraz, onda idemo crvene. Nema druge. Ili crvene ili u pidi. I to nam je zadnja destinacija, vjerojatno.
skuš, tako da... Ovdje jebate. Di je šta jebate? Šta je ovdje? Na kontom. Majka se izgubio. Ništa. Wow jebate. Idu GSF. Još sam pitati, imaš na YouTube-u sve. Piše naslov. Odjebao me GSF. Tak nešto napravim. Htio sam ići buraz, ali jebi ga ne žele. Ne žele me tamo. Ne primaju. Di ja ide, majko draga. Gdje ono, di se nalazi onaj vrag, je ovdje? Jebote, više u kura... Ne, ovo je počet... Ne, buraz, ja ne kontam. Ne primaju u GSF. Bara meni nisu primali, sad nam pomalo za druge. Da, evo te ne mogu vidjeti. Jer sam njubi. Buđenje, ozlačeši. Hoće se znati vratiti. Voljda znaću, valjda ću znati, da me jebeš. Da me jebeš, valjda ću znati. A tu imaš i popravka vozila, čišćenje vozila, aha. Ne seri. Dobro. Čekaj, mi možda poslao... Dobro. Ništa. Ovdje će se zatvratiti. Dobro. Ajde, to je to od ovoga. Zaposlili smo se, to je bitno. Idemo se malo probati rokat. Na kartelu. Ovo ću kurac, ja tu nema nikoga. Ništa li je, to je to. Zapravo ne, dajmo ovdje. Evo vidite kog ima na... Na mahali. Čisto da ubijemo do 10 ljudi, to je to. Danas vrlo malo, kratak stream. Kao što sam rekao. Ovo si promijenio na muziku. Voze brže nego karera. Užas. Ovdje
Doci, panci. Adesso, correva. Hai rampa, cuori snake, rampa, cuori snake. NPC, guarda. Con gli hotbox e roll. Nema šruke, nema šruke, a bura za svi mi jedu iz kita. Rukice. Rukice, bra, bata, nema. Vratili smo se u Edo. Organizacije, vratili smo se kod Nite. Sada je pitanje. Dakle, dva... O, kraku. Nastate mi sanin mozda uci na community server. To je to, brate moj. U sljedeća 2-3 streama, ako ne idemo... Rekao mi Drmex da će ga pitat. Gdje je Buras? I Drmex se u. Jebe mater, više kurac. A u srijedu nema skole. Da, u sredo nema škole, hvala ti Bogu. Ja četvrtak, petak škole i onda opet vikend, to je to. Prvi maj. Prvi maj, ja. Da. Hvala Bogu, da bar nema opće škole. Ja ne radim hehe, tek u četvrtak spojimo mi. Nemaš mene. Ko je smrad jebeni? Jo, mater mu jebem. Jo, jebo mater. Kakav smrad jebate iz safe zone jebate. Je samo došao i tio me ubiti. Ti ja me ubiti, ja. Ujebote, opet ja sa udaranjem. Ajmo do kraja streama, još malo pa završavamo, ajmo do kraja streama probati 20k, ajmo ljudi. Ajmo probati. Pao, on je umro. WTF, čega 20k? Tek, lajkova. Jebote. Jo, mater mu jebe mi panciru glupo me. Pa natapkujem, brati moj. Dakle, sljedeća 3 streama, ako ne idem, neću ići na motel. Onda mi je drugo, samo radi toga želim normalno, jer ne da bi se više ni metom jebati, više želim se rokat.
Kako me puca lik. Moguće jebem ti AP u kurac. Šta je ovo koji kurac? Jo, ne mogu ja. Samra. Maksa. Ne. Ja ne mogu vjerat. Ajmo topkat. Jebem ti majku. Jebemo majku. Neko mi setao pre, ne znam ja. Ne mogu se da ti setao, nema nikog. Znate, ja imam.
Umro. Kolejka ne mogu više. Prve dobit ćeš da bani i javi se na tiket, to je to. Šta, što bi dobio bani, im samo reci. Tako, zato što nema ni pape, samo... I ovdje rape. Kuti se to, ajde, kaži. Ne znam, neko, bili smo da njima me, kaži ujutru. Slušaj. Bratu, brat će dobiti ban. Zbog AP pištolja. GG. Hvala vam tako, bratima. Ajmo probati ljudi dođi do 20k. Ajde, sutra ćemo pokušati... Ne. Sutra ćemo ići, ako Bog da, na motel Kurčinu. Jebote, koliko sam blizu. Ja sam skoro dobio. Kada sutra live? Sutra možda neće... Jo da, sutra ne znamo što će biti. Sutra ne znamo će li biti. Jebem majku. O, nisam mogao. Sutra ne znam zapravo će li biti. Da. Koliko je danas? Da, morat ću raditi nešto za školu. Biće prekstra. A budem vidio. Ako palim, bit će live. Tako sad ću morati gdje se skroz... Odakle ovaj došao ovdje jebote na kraju. Neću spavati, šta ti. A ne možete i mene ubiti jebote majku. Ne znam što je on jebote i sišao jebote. A jebem ti konja. Uff, majko. Kidaro. Buraz, nisi me ne vidio jebote i kažeš mi kidaro, GG. GG iskreno. Kidaro. Sad mi toliko daje želju da ga ubim da je nevjerojatno. Sad mi je toliko želju dao da ga ubim da je to nevjerojatno. Tu je lik došao, otišao, odošao, otišao. Neki se zove Antonio Banderas, tako nešto. Gdje si Antonio? Antonio. Boraz, jebem ti mater, ja. Nah, nisi gledao, sad se odjedan pojaviš. Antonio Banderas. Vemo šta Bandera ima da kaže. Vidio, video govno. Samo da me ne vidi. Ja sam ovo tu. E sad pitajem di je on. Evo ga, evo ga. Glavu je dobio, to je to. Pa nema sa mnom zajebavanje. Ja ne mogu vjerati, ja sam normalno pao jebote. I ovo je jedna koja sam posao od 50 metara. E moja. Ajmo tako ljudi, barem da dođemo do kraja.
Fuuu, brate, gdje sam, gdje on? Majke ti, nemoj me jelati. Ja stajao, on mene ubi. GG. Evo ga, Antonio Banderas. GG, dobar skok. Nemam ti jebem. Meni lik se penje jebote. Al kurac i od jebote sve. Ništa ljudi, tu se ja odjavljam. Vidimo se prekostra. Ili možda, možda čak i sutra. Al prekostra 100%. Vidimo se ljudi, čao. I uživajte mi. Laku noć vam želim.